Povodom dolaska svetih moštiju prepodobne Matije Angeline u Surduk, amatersko pozorište Pepo Krsto iz ovog mesta sutra će izvesti predstavu Majka Angelina, za koju je tekst i režiju pripremio Duško Radojičić, učitelj Surdučke osnovne škole. To će biti jedno divno duhovno veče sa pozorišnom predstavom Majka Angelina, tako predstava nosi naziv. Naše amatersko pozorište će prikazati tu predstavu Život Majke Angeline i život dinastije Brankovića. Predstava je bogata kostimima, scenama, muzikom i likovima. Nesebičnu pomoć u pripremi predstave pružio je i sveštenik Aleksandar Mađarević, paroh Surdučki, koji u ovoj osnovnoj školi predaje veronauku. Nije to sad ajde samo predstava, nego učitelj Dule se tu dao u jedno kompletno vaspitanje i spremenje tih mladih ljudi za jednog dana postanu, da kažem, odrasle osobe. I razmišljajući o tome, predložio sam učitelju Dule to kao da li bi mogli upravo da napravimo jednu predstavu gde ćemo, da kažem, približimo na jedan jednostavan način život i lik Svete Majke Angeline, da kažem, svim onim koji ne znaju. Ja sam Majka Angelina u predstavi. Proglašena sam za sveticu zato što sam pretrpela veliki bol, izgubila sam muža i decu i na kraju sam ostala živa jedino ja, to je poslednja sam umrla. Predstavu su pripremali oko 3 meseca vredno vežbajući i učeći tekstove. Svi koji žele da nauče nešto više o despotici Angelini mogu potpuno besplatno da pogledaju ovaj dramski iskaz sutra uveče u 20:30 u porti Surdučke crkve.